Morate priznati da u životu svakog ljudskog bića postoji vreme kada ga Boži duh poziva da se odluči. Nekada taj poziv čujemo dok čitamo svoju Bibliju. On je ponekad povezan sa sećanjima na dobru majku ili na vernog hrišćanskog oca. Ponekad nam se Bog obraća preko neke propovedi, preko pesme, preko stranice časopisa ili knjige. Svaki put on nam postavlja to nadasve važno i sudbonosno pitanje: šta ćeš učiniti sa Isusom koji se zove Hristos? Potrebe ljudskog srca ne mogu da zadovolje ni filozofi ni naučnici. Bolesti ovog sveta traže više od prve pomoći. Potrebno je temeljito unutrašnje lečenje i oslobađanje od izazivača bolesti, greha, a to može da učini samo Isus, prozvani Hristos. Isus je rekao: onog koji k meni dolazi neću odbiti. On je dao i obećanje: ako priznajete svoje grehe, ja sam veran i pravedan da vam oprosti grehe i da vas očisti od svake nepravde. U knjizi Traženje duša od doktora Trusta opisano je istinito iskustvo velikog propovednika Williama Dawsona. Doktor Trust u svojoj knjizi piše: jedna starica je slušala propoved Williama Dawsona u kojoj je on izjavio da Isus želi da spase i najvećeg grešnika samo ako mu se preda cijelim srcem. Posle propovedi je posjetila jednog mladića, nekada vrlo poznatu osobu, koji je sada ležao na samrtničkoj postelji, bolestan od tuberkuloze. Ponovila mu je propovednikove reči. Mladić je samo odmahnuo glavom: to ne može biti. Ja jesam najgori čovjek u Londonu, ali Hristos me ne bi primio, jer mu nisam pružio ni najmanje povod da me voli. Tada je starica posjetila propovednika i pozvala ga da zajedno razgovaraju s bolesnikom. Dawson se odmah spremio i za nekoliko minuta je već kucao na vrata bolesnikove sobe. Kad je ušao, pozdravio je: kako ste, prijatelju? Mladić, koji je ostavljen i zaboravljen od svih, tu ležao bez nade, odgovorio je odmah: niste vi moj prijatelj, a nisam ni ja vaš. Ja sam izgubio svako pravo da bilo koga nazovem svojim prijateljem. Ali je Dawson ipak nastavio blagim glasom, punim iskrenog saučešća: mladiću, ja sam ipak vaš prijatelj, ali to nije sve. Vi imate još jednog pravog prijatelja, Isusa Hrista, koji je umro umjesto vas i koji vam nudi spasenje samo ako mu se predate. Nijedan grešnik nije nedostojan njegove pažnje i ljubavi. On i nije došao da zove i spase pravednike, već baš grešnike. Hoćete li da vam pričam o njemu? Mladić je uzbuđeno slušao, upijao svaku reč u svoje žedno srce i na kraju uzviknuo: o, kad bih to zaista bilo tako! Hteo bih da se spasem. Hteo bih da mi se gresi oproste. Molite se sa mnom i za mene, Gospodine. Pošto su se obojica molila, mladić je suznih očiju rekao propovedniku: znam da ću umreti, ali bio bih tako srećan kad biste mi pomogli da se pred smrt sretnem sa svojim ocem. Ja sam bio crna ovca u mojoj porodici. Osramotio sam oca svojim ponašanjem i njemu nije preostalo ništa drugo, već da jednog dana stane preda me i da mi kaže: Frede, nisi više moj sin. Vrata ovog doma za tebe su zauvijek zatvorena. Nikada više nisam prekoračio prag roditeljskog doma. Išao sam iz zlog na gore i sada sam došao do dna. Vi ste mi otkrili Hrista i ja znam da mi je on oprostio, ali bih hteo da mi i moj otac oprosti. Tek tada bih mogao mirno umreti. Hoćete li dovesti moga oca? William Dawson je stisnuta grla odgovorio: dovešću ga. Iako je već bila duboka noć, propovednik je pošao, pokucao i vrata mu je otvorio Fredov otac. Sedi starac dostojanstvenog držanja. William Dawson je počeo: došao sam da vam donesem vest o vašem sinu Fredu.
ali ga je starac prekinuo. Gospodine, ja nemam sina. Onaj koga sam nekada imao nije više moj sin. Ne želim više da čujem jednu reč o njemu. Propovednik je zastao. Okrenuo se da pođe, ali je s oklevanjem rekao: Žao mi je što je tako, gospodine. Vaš sin Fred je na umoru i želeo bi još jednom da vas vidi. Hristos mu je oprostio, ali mu je potreban i vaš oproštaj da bi mogao mirno da zatvori oči. Dostojanstvena prilika starog gospodina se zateturala, lice mu se zgrčilo i on je bolno uzviknuo: O čoveče, zar moj mali sin umire? Da li je moguće da je to dete koje sam ja držao na kolenima i pričao mu priče sada na samrti? Zar nema pomoći mom Fredu? Vodite me k njemu, žurite se dok ne bude kasno. William Dawson priča kako su obojica sa suzama u očima trčala kroz noć i zadihani stigli do sobice u potkrovlju u kojoj je Fred preživljavao svoje posljednje trenutke. Starac je kleknuo kraj postelje svog sina, zagrlio to jadno telo i gorko zaplakao. Kada su se posle nekog vremena obojica malo pribrala, Fred je prošaptao: Oče, svestan sam svega što sam učinio tebi i Bogu. Sada sam se pokajao i Bog mi je oprostio. Možeš li mi ti oprostiti? Otac je čvršće zagrlio sina i kazao: Sine, zar bih ja bio ovde da ti nisam već unapred sve oprostio? Dragi moji, zar nas ovaj primjer ne podseća na Boga koji je uvek spreman da oprosti svakome ko se kaje? Svetu danas ništa nije potrebnije od takvog Boga, takvog spasitelja, i On je tu kraj nas i zove nas k sebi. Bogo čovek, čiji je životopis unapred pisan, želi svoju sudbinu da poveže s našom. On želi da i mi budemo tamo gde je On, da i nas otrgne iz zagrlja smrti i odvede u svoje carstvo mira, sreće, ljubavi, spokojstva, smirenja i večnog života. Hoćete li mu pružiti ruku i kazati iskreno i odlučno: Hriste, ti znaš kakav sam bio, ali ti znaš i šta bih ja hteo da budem. Oprosti mi sve što sam učinio i povedi me u bolju budućnost. Učini od mene novog čoveka, dostojnog spasenja i tvoje ljubavi.